prijemni ispit matematičkog fakulteta 2018. godine. U četvrtom zadatku poznato je da tačka, nazovimo je recimo M, sa koordinatama minus 1, 1, pripada grafiku funkcije f od x, jednako je 20 kroz x na kvadrat minus 6x plus a. A je realan broj. Pitanje je kolika je tada maksimalna vrednost funkcije f od x. Pa, ako tačka pripada grafiku funkcije, to tada znači da njene koordinate zadovoljavaju relaciju kojom je funkcija data, odnosno da ako umesto y zamenim 1, a umesto x zamenimo minus 1, dobit ćemo jednakost. Što znači da imamo da je 1 jednako 20 kroz minus 1 na kvadrat minus 6 puta minus 1 plus a. Odnosno, 1 je jednako 20 kroz minus 1 na kvadrat je 1, minus 6 minus, puta minus 1 je plus 6 i plus a. Da bi razlomak bio jednak 1, brojilac mora biti jednak imeniocu, a to zapravo znači da je a jednako 13. Dakle, ako je a jednako 13, tada tačka m pripada grafiku ove funkcije. Što znači da naša funkcija tada glasi f od x je jednako 20 kroz x na kvadrat minus 6x plus a. Plus, naravno, a smo izračunali, plus 13. Zahtev da funkcija dostiže maksimalnu vrednost. U ovom slučaju, ekvivalentna je zahtevu da je imenilac minimalan. Jer brojilac je konstantan, brojilac je uvek 20, dakle, količnik će biti najveći onda kada 20 delimo najmanjim mogućim brojem. Dakle, imenovat ćemo funkciju g od x je jednako x na kvadrat minus 6x plus 13 i pitaćemo se kolika je najmanja moguća vrednost funkcije g od x. Naravno, najmanja moguća vrednost dostiže se onog trenutka kada je prvi izvod jednak nuli, pa ćemo izračunati g prim od x, dakle prvi izvod funkcije g, i on je jednak 2x minus 6. Prvi izvod će biti jednak nuli kada je x jednako 3. Dakle, za x jednako 3 funkcija g dostiže najmanju vrednost. A to onda znači da će funkcija f dostizati najveću vrednost i sada ćemo x jednako 3 zameniti prosto i izračunati koliko je to f od 3, što će nam biti maksimalna vrednost funkcije f. Dakle, f od 3 je 20 kroz 3 na kvadrat je 9, minus 6 puta 3 je 18 i plus 13, a to je zapravo jednako 20 kroz 9 i 13 je 22, minus 18 je 4. Dakle, maksimalna vrednost funkcije je zapravo vrednost funkcije kada je x jednako 3, i ta vrednost je jednaka 20 kroz 4, što je jednako 5. Tačan odgovor je, dakle, pod C. Hvala na pažnji i pozdrav!